danas kupujemo stvari u najvećem kineskom dućanu u Beogradu, ljudi. Znači, kupujemo sve Liamu i Tinu što oni žele. Evo ga, šta ćemo kupiti sve? Igračke, lobe, sopnja, nekaj tako. Tina, šta ti misliš, šta će tebi biti dobro? Vidit će. Uglavnom, ljudi, pogledajte koliko je ovo ogromno. Znači, nalazimo se u Beogradu i čuli smo da ovdje najveća sad tržnica, tu ima svega kineske Pokemoni, Digimoni. Ovdje je Pokemoni jača! Alo! A vi pišite u komentare, ej, jeste ikada tu bili prije nego što krenemo unutra? Lijeme, šta oni moraju? Imate 3 sekunde. Imate 3 sekunde da bacite like! 3, 2, 1! Imate 3 sekunde da bacite subscribe. 3, 2, 1. A sada idemo unutra. Imamo neograničen skoro budžet. Kupujem Liamu i Tinu. Što si ti snimaš? Ne kupujem tebi. Liamu i Tinu šta god žele. Ines će dobit. Prekrižite ju. Ništa. Ajmo unutra. Da snimimo tvoje nove tene, da ljudi kad dođu u Hrvatsku ne... To je kupio prije Kineza. Ne, nemoj to da vide prije vloga. Aha, to u vlogu pobeći. Da, ljudi, izaći će vlog za par dana. To je sutra će vam vjerojatno izaći vlog. Pa ćete vidjeti kakav sam ti... A dobro, vidit će video, realno tu kakav. Brz, udali, aj nema veze, aj. Ali vidit ćete Ines reakciju u vlogu na moje nove tene. Nebitno, sada idemo u centar i kupujemo sanja. Ulazimo. Prvo što moramo ići promijeniti pare. Kako pogledajte? Kako? Pogledajte. Ima svega. Kaže se na pozdrav na kineskom kuniću, a? Okej. Okay. Ajde, čekaj, prvo idemo pare zamijeniti jer imamo samo eure, moramo zamijeniti dinare da nas ne bi opljačkali. Pa mama ima 100 dinara. Šta možeš za 100 dinara, ne možeš kupiti govno? Idemo zamijeniti mani. Da. Ekto Bobi. Razmijenili smo 450 eura i dobili smo 52.000 dinara. Pogledajte koliko pa, je to pa. Ljudi, vidite tamo 50.000, ajmo tamo. Nećemo sad to. Idemo, tu kupujemo igračke. Idemo sad potrošiti. Idemo sad potrošiti 50.000 dinara. Znači idemo prvo na prvi kat. Lijam je jako raspoložen, inače da mislim da bi Filip mogao dobiti batina i batina. Idemo u prvu radnju, vidim što ima. Uj, gled, ti što je ovaj. Water gun. Koliko ovdje ima stvari, ljudi moji. Ti je već uzao dvije stvari. Rukavice, šta si izabro? Kupi to. A? Kulka si uzao. Ja bi to kupio. Evo Spider-Man, i gore li ja me možda Spider-Mana? Gle, Super Mario! Vamo ljudi svega ima. Uđe nam treba za gaming sobu! Super Mario, a? Oj ne, sada jedan mogu odme ono zvoja zvrka. Ono za zvrkove da pucamo, gole tamo. To. Gore, pišu ovdje. Znači, samo rukavice uzimate. Tu ćemo samo rukavice. Ulija mi! Jo, vidi da! Budi si ovo uzmite! Tetris! Aj, ja igrate igrice u auto. Ajde uzmi nama jedan pa ćemo igrati. Meni te. A, koji da uzmemo? Pokemon. Onda ovo vratiš. E, a koliko košta taj Tetris? Ne znam. Ovo ne može se. 500 dinara. Ljudi, vidite za 3 dinara. Ok, tu smo sad kupili ovo, a sve to što kupimo danas ćemo isprobati na kraju ovog klipa. Tako da obavezno ostanete u kraju. Ali doma imate, ja mislim. Doma imamo kostima. Tako da, sve ćemo na kraju klipa isprobati. Ne, kupit ćemo im kostim. Ali jedan od ovih koji nemaju. Da, mogli bi princezu. E, Lijeme, ovaj da budeš, a Tina? Mini. Ajde, Tina, koju ćeš ti princezu? Šalimo se, ajmo sljedeću trgovinu. Ajde da vidimo, znači, gledaj. Pazi ovo. Šta je to? Sad sa glazbom. Da. Za studio, Liču. Da. Evo Dyson ima. Kineski. Hoćemo? Okej, okej. Okej, disko kugle. Šta ima još tu za mene? Da, disko ja. Kugle, disko. Šta si ti to sad? Eto, meni tinu za sobu. Za studio, a? I meni tinu. Ali uzmi ovu jamu okruglu što se okreće. Evo, meni tinu. Ljudi! Šta si ti uzao? Nož li ti uzao? Vraćaj to, Tine. Ne, ne, ne smiješ. Rekla ti je da vratiš.
imate GoPro, 4K GoPro? To je fake sve, naravno. Ovaj za osježivac zraka. Disfuzor. Da. Disfuzor. Jo, za studio, da namiriši u studio. Pogledajte kako je izgleda. A čekaj, šta ide unutra? Ide ti voda i ulje. Ulje u loteriću. Ulje. Pa kupiš ovo. Ovo je kugla za gatanje neka. Hoćemo uzeti ovaj difuzor, Jan? Da. A? A ustao za mobitel. Znači ovo je AliExpress uživo. Ljudi, evo ga, ja sam si uzao za glavu. Masađer, dobro, nekad si. To je slika, a? Da. Ko je najbolji na YouTube-u, da čujemo? Možeš biti u klipu? Da. Ali pozdrav za YouTube. Pozdrav za Saurus Ginga. E tako, ko je najbolja trgovina tu da se kupuje? Lik Vesino. Okej, okay, kupit ćemo i onaj difuzor. E, ali imaš ovaj difuzor što je svijetli da ne kupujete disku kuglu. Ne, to ti ne valja. Dva u jedan stvari nikad ne valja, ljudi. O, ljudi! E, Ličo, koji ćemo difuzor? Ovaj, a? Ovaj, a? Pokažite što ste uzeli. Znači, ali imamo ovo, a ovo. I to. Ajde. Pa nisti tu baš ne prošao, jer će mi trepa. Sve podiži, ja bih njim je cena. Tamo ono kolo bez nasa, tamo je i po hljeme tamo. Stvarno? Da, jeste. Sam dao, koliko sam dao? 30. Ali je to 30. Točno. Je, yeah, okej. Okay. Hvala. Eto ga, ljudi. Filipan se još nalazi sa dinarima. Da. Znači, šta smo tu kupili? Pećnicu neku i to. Sada idemo u sljedeću trgovinu. Liću! Liću! Da, da. O, Stefan. Da, to sam ja tijel. Pa mali vam je taj. Što je, ali ima veći. Ne znam. Ne treba, uzet ćemo. Znači, ovo što radi kokice, brutalno. I oil free je. Mora, a ne možete. A da ne, oni bi svi uzeli duplo, ne možete duplo. Jednu stvar pošli, da ja tu ostavim sve pare što imam. Igrat ćete zajedno, ovo će biti zajedničko. Ne, to je moje. Onda neće niko. Ne, ti. Ljudi, koji... Pojka, ne može. Ili zadničko ili nikčije. A pogledaj koliko to košta. Zadničko, okej. Okay. Kad je u pitanju moje sinovi, nije biti koliko košta. Joj. Aj, uzet ćemo jedan mali, jedan veliki. Može. Da. On je mali. Može. I rekli su joj da će nam dati dobar popust, tako da... A. A što je ovo, gle? A. Je seriji PlayStation 5, mali. Do. To je možda stalak samo za... Kako bi to mogli u auto? Ne, respekt. Do, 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 uzimam do, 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 do. Uzimamo PlayStation 5, ljudi! Da, imamo! Da pločice dobijemo! Da, ja ću to! Respekt! Ne, meni za pločice! Može, za pločice, da li ja imam pločice da dobijem? Ja! Kako dobro! I mišići! To, gledajte mi! Ja! Čekaj! Ja bi... Če nam narast biceps? Na tebe? Naraste biceps od ovog. Hoće on biti jaki? Ja nema probao ovo. A, niste probali? Jel tebe ni sramota to kupit? Hoću... Trener jedan. Pogledajte ljudi, trener. Ja ćemo ovaki, može, idemo to, stavi na stol tamo. Ja, i to će biti mene. Možda dobijemo mišiće, razumijete? Ja sam se malo udeblio, pa... Znači, ovo je za onaj difuzor što smo kupili. Otrovat ćete se od tog kineskog ulja. E, a gle, onda bolje od ovoga kupimo. Da, nemoj limun. Da. Jagoda, jagoda, jagoda. Čekaj, okej, okay, uzet ćemo jednu jagodu. Aj, dosta, stvar, dosta. I kopuj. Koliko je ovo na kraju? Ovo je pihrad. Ovo je sloboda. Ne, ne, sad se pisio zajedno da pogledajte koliko... Aha, zajedno pa... Okej, okej, okej. Da, inače samo veliki pet. Znači mali se gratis dobio. Skoro smo izgubili od prve trgovine što smo kupili. Sad bi morali ići ponovo kupovati. Hvala. Idemo dalje. Najbolja trgovina, dođete svi ovdje kupiti. Thank you. Šta misliš, sad ti neš zaslužila? Dečki, jel sad mama neš zaslužila? Nije? Okej. Okay. Jel je zaslužila? Ajde. Ajde. Znači dobili ste, sve ste sad vi dobili, 300 eura ste već potrošili. Ne, nisam dovoljno igračke kupio. A? Sad idemo nešto Ines kupit. A moraš nešto zanimljivo kupit. Ljudi, nisam dovoljno igračka. Ines, znači sad kupujemo za Ines proizvode. Ne njoj kupujete, za kuhinju, ne treba meni niš za kuhinju. Ines za kuhinju. Gospodina, ne kuham, meni ne treba niš za kuhinju. Uuuu, oćemo. Da, da, da. Jesu ovo prave ribe unutra? Jesu prave ribe unutra? Aha. Da, pitam, da. Čekaj. Igrač. Jesu tu prave ribice? Tata. Prave ili umjetne? Tata. Gle što sam našao. A, ljudi pišite koje su tu prave ili umjetne ribice. A uzet ćemo ovo, uzet ćemo to. I ovo je špinat. Mhm.
da bacam, da mi se vaće u luk. Što je, znači, pogledajte, svega ima za kuću. Gledajte tu svega. A, i za mršavljanje isto ovih stvari. Meni to ne treba. Vidiš, možeš guzicu imat kova tu. Ja sam fit, meni to ne treba, molim da. Ova stano hoda za nama, da ne bi mi nešto ukrali. A mi najveći potrošači u centru. Da. Pa ja ovo želim. Delija me, aj cinko dragi, šta ćeš gledat? Jedinak će sure gledat ni staje. Evo uzam podbradnjak masažer, ne? Pa tebi treba, ljudi, vidite što ova ima, gleda ovo tu. Ne, uzmi, da, uzmi to, nemoj da... Koliko vam je ovaj masažer? Brutalno, a? Už dobro je dobro frizuru. Ventilator. Nekad bacimo spine, on se mađe vatko. To je ventilator, sinko, uštekaš USB i ventilator. Pa ne, kada bacimo, imam se vatko vuku. Nije to je... Ma nije, to je ventilator, uštekaš, gle. Aj dobro, okej. Možda je, okej. Dobro, uzet ćemo, polako. Šta je to? Daj sun. Kak je, da vidim ja to. O, to su neke skupe kutice kupuju. Pravi košta 500 eura, sad ćemo vidjeti koliko košta. Ne, da vidim, daj sun. Šta je to? To je usisavač? Ne, za kosu. Aha. Je, ribice, gled. Jeste to stvarno realno? Da. Koliko to košta? Nemam pojma. Gledajte, evo kako će izgledat. Ljudi, gledajte kako, brutalno, very good. A možda dobiti popust na više stvari, mali popust, a? Pa čekaj, poslali ja pogrebam. Da. Sve ćemo to uzeti pa neki popust da nam date. Super, hvala. Ajde, jemo klika. Ovo sramota koliko smo potrošili novaca na gluposti, pogledaj ovo. Pa dobro što. Ajde, idemo na to. 80% tih stvari. Ljudi, idemo ovo isprobat sve. Pa ček da platimo. Jedno ću ja vam podbranje koristiti, ali? Treba mi. Izgledam ko puranica. Može popust neki na to sve. Discount. Gletina. Ovo će biti brutalno za studio. Lijepo je za ribica. Jel da je lijepo? Tata, a piše na kod ide to staviti ribicu. Ne, mislim da su to... Aha, ček ti vidjeti da su oni prave ribe stavili. Ne, to se staviti sve. A ćemo mi kupiti prave postaviti unutra. Ček, moramo pitati, ali se smiju staviti prave ribe? Odemo pecat, upecamo jednu, dvije. Pišite u komentara da se smiju staviti prave ribice, oće im nešto bitno. Ma šta bi im bilo? Ne, vjerujem. Šta ti ne? Jesi zadovoljan kupovinom? Daj dosta stvari, sve ćemo kupiti. Ako je njima dosta stvari, onda znate koliko je sati. Jel tebi dosta stvari? Meni je ovo baš zanimljivo. Ne, Filip. Koliko? 8800. Ovo je okej. A možemo popust neki? A to je s popustom? Okej, 8000. Ovo mi je okej. Tu i račun se dobije fiskalizir. Račun, dobra trgovina, doći će svi kupiti u ovu trgovinu. Very nice trgovina. Super. Nisu neki od reakcija. No, pa je hvala. Ljudi, ovo sad kad odemo na packing ima da ovo. Sad ovo ćemo na packing, okej? Nećemo, sve ćemo do tamo u stanu. Ljudi, vidite kako to izgleda, sve kako je plaćeno. Nemo ljubavi raspakirati, joj predivanje. Evo, znači imamo još jednu kesu, ovo smo platili, 8800, to je koliko. Ljudi, vidite. Znači 80 eura, Dyson, brate, pegla za kosu, fontana, tava, kalašnikov, sve. Za podbranjak. To mi je najbitnije da imam ženu podbranjaka. Doviđenja, hvala lijepa. Arigato, budalo se kaže. Ok, sad idemo, ljudi, gore. Obišli smo tek prvi kat, sada idemo na drugi kat. I da kupimo još tri vreće. Koliko ćeš ići novaca? Šuti, puzgan nek ide. Ajmo, ko će prvi gore? Ko će prvi od vas dvojice? Ajde. Ajde, Tine. Evo nas na katu, znači na katu ima isto toliko koliko ima i dolje. Sad ne znam, ima dva, tri kata. Dosta je bilo igračak, a? Nešto i nas. Ja nosim ove. Ja, da smo tebe kupili ta dva za podbranjak, da prije ode. Da. Lajkajte video, ljudi, da Ines što prije otate svoj podbranjak. Neću nikad, to mi je zaštiti znak. Kao John Cena, ja sam ja. Idi ovo! Ne seri! Kaže, nećemo više... Tamo se ulazi. A tu smo pare mi, ja. I onda u prvu trgovicu. Ajmo vidjeti šta tu ima. Ljudi. Evo Spider-Man. Vi
Konjičiva. Goku. Kostim od Gokua. S. Za Liam i Tina. Da, to je meni za školu. Gle, Avengersi. Tin je uzeo sve Avengerse. A? Ajde, uzmi se. Jao, Brawl Stars, collection svih Brawl Starlera. Gledajte ljudi, svi Brawl Starsi u jednom meseri. Što je Ines? Šta si ti to? Konja 30 godina. Šta si rekla? Konja 30 godina. Collection. Konjičiva. Konjičiva. Konja maske. Ajoj, helikopteri, oni liču, naš ono što baci. Ijej! Pitaj čak se baka. Gle, koliko auta, Tine. A vidi čak se baka boju, kao bauta. Ajde, šta uzimate, dečki? Ovdje imamo svega. Ovdje ima svega. Evo koliko djeci je sve, koliko im Filip kupuje da ni ne znaju šta bi sami. Ovo je najbolja trgovina. E, pišite u komentare ko zna ovo složit. Ja ovo nikad u životu nisam složio. Ovo je najjača trgovina, ljudi. Znači, ovdje ima svega. Ako ste u Beogradu, evo G klasa. O, lagana G klasica, ljudi. Da uzmemo za... E, bravo. Evo ga, ljudi, G klasu crnu ćemo uzet. Evo ga, za studiju da uzmemo. Vidi li ćeo? Hoćeš mi kupit nokte, molim te. Da, može. E, ali da li ima full crna, Ines, da vidi, ovo je sa... Ovo je sa G63, znači isti ko naš. Samo je sa zlatnim ovim felgama i to. I to ovu. Šta je to, Tesla? Ne. Pogrijezam ti ja. Uđi. Pita čak si boja. Baka boja. Uzmi jedan da ju prenkamo. Oj. Šta si ti uzela, policiju neku? Ne. Šta si ti uzela? Ovo ćemo našoj Ineski kupiti da radi narukvice. Da. A narukvice da radi. Znači ovdje ima svega, ja znam sam to 100 puta rekao, je Pokemoni. Da. Vidi ovo svjetlje u noći. A uzmemo. Evo da zeli, ja uzmemo ovo. Slona ili šta sam? 3000 dinara. To puno? Ne. To je koliko? 30 eura? Da. A uzmemo slona. Ča, Lićo, ćeš uzeti ovo Eliju? Da. Hoš uzeti ovo Eliju? Kak je dobar dron. Slon, ne dron. A, on je. Ajde, uzet ćemo. Evo Eliju to, okej. Vi pišite u komentarima, znate čiji je Eliju sin. Da. Vidi ovaj mali ručni pištolj, znači kad vas neko... Staviš ga u čarapu, ja kad te neko staje, prijatelji. A, uzet ćemo to, znači da isprobamo taj... Na granici smo pali. To ćemo uzet. I to je to. Evo to, ajmo, dosta. Da, uzimamo ovo, ljudi, cijeli pak. Ali ćemo ga otvarat, nećemo ga sad otvarat, nego ćemo ga otvarat na Saurus Gaming kanalu, znači prvi link u... Na Saurus Gaming kanal ćemo to snimat, znači zapratite nas tamo. Imate tu opis, tako da ćemo sve otvarati. Jer svi su u vrećicama za sam. Da, ne znam, su original. Liče su ovo. Dođi vidi. YouTube. YouTube. Saurus Game. Vi je most popijal YouTuber s Balkan. Dobro je to. Jesu plastične samo? Ne znam. Kene open, we will buy. U pak. Nemoj otvarati. Samo da škite, neću njom pokazati. Ljudi, evo da. Da. Ličo. Ličan. Ličan. A može, hoćemo dobiti popus na sve stvari neki, dobar popus. Nema popus. Može popus neki? Ne. Mali popus? Nema. Ovi ne daju popus, to je disrespect. Ajde li će? Pa i to ćeš dobiti. Es. A koga šta je Tim tamo stavio? Dobro. Pogledaj što je stavio. Okej, okay. Znači ljudi što tu kupujemo, ovi ne daju popus. E, aj dosta stvarno. Dosta, to. Morat ću. Vreća, ne siri! Da, siri! Koliko je ovo? Dosta! 10.000! 5! Može za 3? Ej, od tada ima! Za 3.000! Filipe, kako ćemo to voziti sve kuće? Ajde manje reći. Ino si... Znači, ljudi, ona sam gunđa nešto. Znači, 5.000 ovo! On će ti sve ne popiti. Lijame, jesu, Lijame! Dajte da te pitam, trebam te neško čovjeka. Jesu ovo pravi brawleri ili su fake? Jel to tako izgledaju brawleri? Da. A? Su pravi? Da. Okej. Znači, okupili smo još jednu punu kesu. Liču, legendu. Ovi nam... Tu naću na YouTube-u.
U bitnom klipu? Možemo. Šta šeš, gdje nešto reći? Baš se subscribe, like, sve. Čuli ste ga, ljudi, ovo je baš dobra ova radnja. Imaš ti negdje radnju tu? Bo, uuu, vidi mini market, svi dođete u mini market. Što ima u mini marketu? Ajmo u mini. Uuu, sendvič, ćemo sendvu neku pojesti. Ajde! Su dobri sendviči? Da. A? Da. Vidi nešto, ej, ja sam baš jedan. Evo, dođite kod brata u mini market. Svi. Šta ćemo pit, dečki? U, ja ću jedan Red Bull, a? Ja. Ti ne smiješ Red Bull, od tog ti narastu. Kosa ti od tog naraste. Taste, taste. Evo da provamo kineski Red Bull u kineskom restoranu. A nije kineski, budalo. Dobar. Kaka je kineska kola? Gde probaj. O, liču kolu uzo. Obično. Dobra, dobro. Ljudi, ja sam gladna, oni su se kupili ove sokove, pićo, sendvič, idemo neki... Ajmo nešto pojesti. Čevape. E, dobro izgleda ovo. Imaš tulumbe, ti to uvijek govoriš. Ne, tulumbe, baklava. Ima baklava. Znači, da vidimo, znači, razmijenili smo 52.000, tako? Da. 52.000, sad nam je ostalo 2, 4, 5, 8, 10, 12, 13, po 13 i po. To ti je 100 eura ti ostalo. Još nam je 100 eura ostalo, ovdje ukupno 500 eura. Da. A vidite ovo. A zapravo, realno, u Hrvatskoj bi se vaš kupio za 500 eura. Pa da. Kad malo sad, ne znam, sad vi pratili ste ovaj klip, jel su cijene velike ili male? Ja mislim da su samo malo manje nego kod nas. Pa ne, ali je veliki izbor, razumiješ, možda svašta na jednom mjestu. McDonald's, nije ti to McDonald's, to je neka kineska strana. Kineski, rana. Da se otrujemo. Koga? Stvarno? Vidim da je dobro. A pazite ovo ljudi, chicken nuggets najjače. Ajmo mi isprobati ovo neki stvari dok čekamo. Ne, doma ćemo isprobati, alo. Evo ga, znači, ja sam uzdu Karadžorđevo, ćelapi, i oni su pisu već pojeli, tako da... Ja bi pojeli sa tobom. Što li, pa nisi dosti? Ovo mi je četvrt u komu. Respekt. Ostavi moje stvari. Evo, pozdrav za Enesa unuka. Koliko mi ovo platimo? Zemuna. Za najjaču hranu imaju, baš je dobra, dođite, evo. Urus, urus. Iris. Ko cvjet iris? Viš, kako ne poznem ni cvjetu, kako ćeš ovo? Pa nije mi nikad ni donio cvjet, nema nikad ništa, ništa. Je, dobio Lidlu ove godine besplatno za dan žena, pa mi je taj dono. Hvala. Hvala vama. Dođite nam opet. Oćemo prvom prilikom. Dođenja. Hvala. Sad smo se najeli, sad idemo obići još par trgovina. I znači ovo je najbolja jela. Ljudi, ja da sam naplaćivo ove reklame, samo po 100 eura. Mi bi već bili tu, koliko sam reklamirao trgovina. U plusu debelom. Već bi bili, da, u plusu, jedno, 1000 eura bi, ali nema veze. Ima stvarno dobrih stvari, dođete, posjetite. Evo da je došli smo tu da kupimo Ines bi neku vjenčanicu, šta ću kupiti? Da, bošnicu. A može ako ćemo više kompleta uzeti popust neki? Eto ga, onda uzmi 2-3 kompleta, ajde. Evo vidite, gospodin, svaka čast. Dođite, najjače majice. Da vidi koji broj to. Piše 29. Ma ne. Nemojte vi mene vrijeviti, što stane mi. Jel dobra Ines? E, vidite, dobro je čovjek rekao, pa nije čovjek zna valjda, vidi da si se udebljala ko svinja. Pa Ines, si našla šta? Ajde. 3 sata! Ljudi, 3 sata kasnije! Znači, ljudi, trebamo kupiti konfete. Uvijek nam za neke klipove trebaju. Tu! A, evo ih, evo ih. Evo nam treba. Pa vi... Jesu to oni šareni onako? Da, i zvijezdice i ove dugačke trake. Aha. Koliko je jedan? 500 eura. 200. 200? To je 4 eura. 4 eura. Uđat ćemo 3 komada. Nije ni 4 eura, lažem. Čekaj, 2,5. Filipe, 2 eura je. Da, uzet ćemo 4 komada. Uzmi više. Evo ga ljudi, od 52.000 nam je ostalo nekih 4,5, znači to još nismo potrošili, to ćemo ovako ostaviti za taksi, uglavnom sad čekamo taksi,
pa idemo do hotela pa ćemo to raspakirati da vidimo. Hodamo već pol sata ljudi, nemamo taksi, a ne možemo nazvati taksi jer ne znamo broj, moramo sad naći taksi, ono konja. Pogledajte, jao, zamisli da njega, da nas on vozi do hotela. Pa bilo šta da me vozi. Nice, nice. Vidite kako lijepi konj. Jadim. Respekt. Ljudi, jadim se konj. Zašto? Jadim i ja, ne konj. I evo ga, konačno smo stigli u hotel nakon 100 godina. Znači, ovo su sve stvari koje smo kupili, znači vrijednost ovih stvari... Naravno! Vrijednost ovih stvari je koliko nas, 450 eura smo potrošili. Tako da ima svega, vi pišite u komentare jesmo dobro prošli ili nismo, ima tu i PlayStation smo kupili, realno sam PlayStation. Xbox. Da, sam PlayStation 500 euro košto. Ali s obzirom da za dosta stvari nemamo, na primjer, ne možemo testirati kokice i pancake kad nemamo, razumijete, smjesu ni ništa. Utikača nemamo i to, tako da ovo ćemo testirati u idućem klipu, ljudi, tako da ono, testirat ćemo i play. Sad ćemo testirati jednu igračku, samo čisto ja. Šta, evo, svaku po jednu nek testira. Ja ću... Spider-Man ruku. Šta ću ti li se testirati? Ja ću to ovo. Ajde. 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 Stavi mi na ovo. Prvo ćemo to. Gledajte, Josino. Znači, ovo bi trebalo biti jednosti broj. Znači kad baciš, vratiti se kao. I kad bacimo, treba bi se vratiti. Da. Može? Ijej! A ovo nije dobro napunjeno. Ne, onaga moraš staviti. Pa nije dobro napunjeno. Daj meni. E, tako sad. Pusti. Ovako, ovako ljudi. Evo, ovako se za ovo uhvati. Idi tamo liča. Do vrata ide. Može? Da. Wii. Ode. Ovo je brutal, aj baci ti meni. U mene ode. Kako luda stvar. Daj. A lijepo ga moraš. Da se on zavrti. Znači gledaj. Kad postigne full brzinu. A možda bi se na otvoreno vratio. A da, nema mjesta da se vrati. I da imamo šta je Tin uzao. Opa! Spider-Man. Rukavica ti nađe. A ti je špaga ona. Trebam da zavisimo u nešto. Da može... Ko si snimala to? Svidu je ovdje. Lijeme, ako mi taj ventilator ode u kosu, pa mi popetlja kosu. Evo budale. E, da vidimo. Tino, čekaj. Evo ga, namontirali smo. Sad to treba... Dje, pa sinku, slušaj me. Čekaj, u tebe. Pa nisi pravi Spider, čekaj. Ovo ti ne smije biti zapetljano. Znači ovako. Pa s jednim prstom. Ovo ovako sam, daj spusti. Ali zapetljati se, sinko. S tim ćemo mu zube vadit sad. Pošto su mu počeli ispadat. Bravo! Bravo! Evo ga, imat će target sada. Koji treba pukli. Ajde, pogodi ono tamo. Ovo. Pogodi ono što ti nam. Ma da. Prebati. I bolje ti bez špage, viš koliko leti bez špage. Sad si špaga. Da. Ajde. I evo ga ljudi, to je bilo to od ovog videa, pratite idući video jer ćemo testirati sve ove stvari, znači... Jedva čekam kokice jes. Zamislite kako će ovo biti dobro. Ne, igramo ovo sve, jedemo kokice, palačinke i to sve. Ma biće brutala, znači pećemo palačinke isto i slikat ćemo se. Tako da, vidiš šta je za kraj ovog videa. Vi bacite trajek i subscribe. Bacite trajek i subscribe, vidite tako da uvijek komentirajte. Don't forget to subscribe, okay?